Kajakaški klub Obilić u Novom Kneževcu ima tradiciju dugu gotovo 7 decenija. Bez obzira na to što nemaju savršene uslove za treniranje, mladi kajakaši postižu odlične rezultate na takmičenjima. Jedna od njih je i Dunja Skajovski. Ova 10-godišnja devojčica zabeležila je značajne uspehe u kategoriji mini kajak. Osvojila sam srebro na državnom takmičenju i prvo u Vojvodini. Za finansiranje prve faze rekonstrukcije resorni sekretarijat obezbedio je 3 miliona dinara, a lokalna samouprava 2 miliona, rekao je predsjednik opštine Radovan Uverić. U prvoj fazi je nešto malo više sredstava uloženo, jer to je prva takozvana siva faza, ali ostaju finalni radovi koji zahtevaju, kažem, jedan ozbiljan rad da se to završi kako treba i siguran sam da će to, nadam se da ćemo svi već tokom leta prisustvovati otvaranju kajakaškog kluba u Novom Kneževcu. Ovo je i druga faza rekonstrukcije samog objekta, tako da se izuzetno radujemo radovima koje smo videli da su urađeni, a i u narednom periodu ćemo sigurno dovesti ovaj objekat u onu fazu zadovoljavajuću. U obnovljenom objektu, pored prostorija za skladištenje i čuvanje opreme, nalazeće se nova teretana i slačionice. Na taj način članovima kajakaškog kluba Obilić biće obezbeđeni odgovarajući uslovi za treniranje, kažu u lokalnoj samoupravi.